profesionalna gimnazija za ugostiteljstvo i turizam, Penčo Sivom iz Gabrova. Da kažemo, mi sa njima imamo jednu veoma lepu saradnju, jedno veoma primjer dobre prakse, lepo iskustvo koje datira još iz 2018. godine. U tom projektu naši učenici su išli dve nedelje u Gabrovu, gde su pohađali zaista praktične časove iz oblasti prehrambenog tehničara, mesara, pekara i operatera u prehrambenoj industriji. Imali su dve prilike da se druže, vide i nauče. Mi smo u međuvremenu zajedno sa tom gimnazijom za turizam i ugostiteljstvo iz Gabrova potpisali jedan ugovor o saradnji. Zajedno sa osnovnim školama iz Ranovca, to je Kulina Petrovca na Mlavi i iz Beograda, a tu je bila uključena i jedna srednja škola iz Rumunije. Nažalost, taj projekat se nije ostvario, ali da kažem, ti neki dobri kontakti, primjeri dobre prakse su ostali. I još onda smo zagovarali tu ideju o razmeni učenika na obostrano zadovoljstvo, tako da ćemo već sad u periodu od 23. do 26. Dolaze kod nas Bugri, da kažem, učenici iz njihove škole, četvora učenika iz ove škole, a već u periodu od 2. do 6. maja naši učenici će pohađati u profesionalnu gimnaziju za ugostiteljstvo i turizam u Gabrovu. Imaće priliku da se druže, da obogate svoj jezik, da kažemo, vide kako funkcioniše, da kažemo, nastava, obrazovni proces i na drugom mestu. Naravno, akcenat s obzirom na drugačiji sistem obrazovanja bit će na praktičnim vještinama, tako da će oni pohađati časove praktične nastave i časove blok nastave. Idemo tu, ajde, ne smo reći konkretno, da ti projekti još nisu definisani, ali još dva velika međunarodna programa ćemo imati, jedan sa Erasmus Plus, ali čekamo sve to da bude definitivno gotovo. I drugi jedan veliki interesantan projekat koji je već okvirno dogovoren, čeka se samo onaj finalni deo za završetak potpisa, jedan veliki projekat poljoprivrednih škola, pet škola iz Srbije, dve iz Makedonije, jedna iz Crne Gore i jedna iz Bosne i Hercegovine. Ali o tome ćete naravno biti svi blagovremeno obavešteni, a imat ćemo tu naravno i aktivnost, to sam zaboravio da kažem, već naši učenici preduzetnici četvrtog razreda, o čemu ste imali prilike da budete obavešteni, koji su učestvovali na regionalnom takmičenju iz preduzetništva, učestvovat će od 26. do 28. aprila na međunarodnom sajmu iz preduzetništva virtualne kompanije u Plovdivu. Tako da to je još jedna lepa aktivnost da će četvoro učenika, naša virtualna kompanija Siros, imati priliku da se predstave, da kažemo, i na međunarodnom nekom simpoziju.